Najdublje lekcije u životu ne dolaze od odraslih, dolaze od dece. Onog trenutka kada te pogledaju i pitaju nešto, što te natera da zastaneš i da se pitaš, da li sam zaista tu? Kažu da je roditeljstvo odgovornost. I jeste. Ali je i ogledalo. Jer deca ne vide ono što im govoriš. Oni vide ono što živiš. I nekad jedna rečenica deteta promenite više nego 1000 saveta odraslih. Mama, zašto si uvek umorna? Zato što se trudim da sve bude kako treba. Ali ja volim kad se smeješ i kad sednemo zajedno, čak i kad nije sve kako treba. A mama je mislila da mora sve da izdrži sama, da bi bila dobra mama. Tog trenutka shvatila je nešto važno. Deca ne traže savršenu majku, traže prisutnu majku, onu koja zna da stane i da bude tu. Tata, zašto si stalno na telefonu? Radim da bismo imali sve. Meni ne treba sve. Trebaš mi ti. A ja sam mislio da ljubav znači obezbediti. A zaboravio sam da ljubav znači biti. Deca ne pamte koliko si radio. Pamte da li si bio tu kada su hteli nešto da ti kažu. Roditeljstvo nije savršenstvo. To je prisutnost, to je spremnost da slušaš, čak i kada si umoran. Da zagrliš, čak i kada ne znaš odgovor. Jer deca ne traže heroje, traže roditelji koji su stvarni, koji greše i koji vole. Jednoga dana tvoje dete neće tražiti da ga nosiš, ali će se sjećati da si bio tu kada mu je bilo važno. I zato spusti telefon, slušaj, zagrli, jer vreme koje pokloniš detetu jedino je vreme koje se uvek vraća kao ljubav.